Ovo je već četvrti put kako idemo u Baušiće ulozi vaspitača. Poslednji put je bilo 2019. godine, isto je bilo 25 dece, pa dobro smo prošli. Ja sam prezadovoljna kakva je organizacija u samom odmaralištu u Baušićima. Deca imaju, znači plaža mi je bukvalno preko puta odmaralište. Imaju svoj deo plaže gde imaju dva spasioca, učitelja plivanja. Onda imaju aktivnosti, oni odabiraju, znači pošto tu rade volonteri Crvenog krsta i deca se odlučuju šta će da izaberu. Imaju te radionice kad su najveće vrućine i to je mnogo lepo organizovano. Uveče je večernji program, tematske večeri,